Početak ove godine je krenuo sa snegom, što je automatski značilo da su neka sela faktički odsečena bila od grada, ne baš u bukvalnom smislu, ali obzirom da su tamo uglavnom staračka domaćinstva, to su ljudi koji se teže kreću i po suvom, a kamoli po snegu i ledu. Iz tog razloga smo zajedno sa štabom za vanredne situacije i radio klubom posetili sela koje su poprilično udaljena iz Pirota, to su Zaskovci i Orlja recimo, ili Topli Do, koji su stvarno, ne samo što su udaljeni, već nemaju ni prodavnica u svojim mestima, i onda je nastala ozbiljnija situacija u smislu snabdevanja osnovnim životnim namirnicama. Iz tog razloga smo ih posetili, podeljeno je oko 40 paketa hrane. Da li je to u okviru vaših redovnih aktivnosti ili ste na inicijativu odvojili dodatna sredstva za ove pakete? Pa, jedan deo je iz redovnih aktivnosti. Mi tokom cele godine i obilazimo sela. U 2018. smo obišli sva sela i to po dva puta i svuda podelili pakete, bez obzira što nije bilo snežnih nanosa i išli smo i tokom leta. Ali smo i izdvojili i jedan deo dodatnih sredstava za ovu situaciju. U principu nama je to ispada u jednu oblast našeg delovanja, to je delovanje u nesrećama, tako da smo u skladu sa tim i imali pripremljen jedan broj paketa.